Impe, jesi li spreman? Halo majmune, jesi li spreman čovječ? Zašta? Pa ti zaboravio šta danas radimo, budalo? Šta radimo? Pa pravimo leteću kuću u Minecraftu, konjino. Jaj, kak sam to mogao da zaboravim? Pa ja, paste ljudi nešto, ne pravimo mi ono kuću u zraku i to je to, nego ova kuća bukvalno može da leti. Jel tako majmune ona jedan, jel tako? Pa normalno da je tako. Ej, halo, čekaj, slušaj, koliko ćemo mi lajkova na ovom klipu? Koliko ćemo lajkova? I osmislio sam jednu brutalnu ideju. Kakvu ideju? Ajde, da i to čujemo. Da ljudi opale lajk, idemo 19.000 lajkova na ovom videu. Pa, to ti brutalna ideja. Pa zar nije? Pa to je prebrutalna ideja majmune jedan ljudi, isto tako lupite svi subscribe i upalite to zvonce. E sad Impe, gdje je onaj recept, gdje je šta, kako, da ne kontam? Hoću da me pratiš, ajde, možeš? Ajde, pratim te, u stop te pratim. Samo znači, prati moj korak, sad će tebi Impe pokazat gdje su recepti, kako to ide. Jel to Impe, jel to tu, jel to tu? Još to je nek tu, to je ta zid. Šta to je ta zid? Pa ne pravimo zid, budalo. Pa na kojem je recept? Aha, znači šta, treba nam spruz drvo, treba nam ovaj, kako se zove ovo drvo ovdje? Oak wood, dobro, bricks. Dobro, bricks i to je to u suštini, znači wood, lagano, šta imamo ovdje u čestu? Samo ne po jedan komad, nego više komad, Impe, pa imamo u čestovima sve. Pa sve je u čestovima. To što nam je potrebno. Šta piše ovdje? Kuća se pravi u kovče, pa ovo je laganini, pa im padine. Kaka, jel možda vjeruješ da se kuća pravi u kovčegu? Pa vidiš da sam počeo mutat, zbunio sam se skroz, ne kontam ljudi moji, da li ste vi ikad čuli da se nešto može da napravi u čestu? Pretpostavljam da niste, ali mi smo tu, uglavnom, a Impe, halo, daj mi reci majmune, zašto nam služi ovaj TNT ovdje? Vi TNT ja šta imam? A pa TNT nam služi da uništimo kuću. Da uništimo kuću? Tako je. Ma ništa ja tebe ne razumijem, ništa ja tebe ne razumijem. Ma sad se ti pitaš zašto bi uništili kuću kad hoćemo da je napravimo, jel tako? Pa pitam se, normalno da se pita putaletno, is. Pa majmune, kad uništimo tu kuću koju napravimo, dobijemo jaje da možemo spawnat tu kuću gdje god hoćemo. Pa čekaj, a što ću spawnat ako mogu da letim s njom kako god hoću i gdje god hoću? Pa to onako ako ti hoćeš slučajno. Ništa, ajmo mi da pravimo ovu kuću laganini, Impe, buraz moj, moramo je napraviti, nema zezanja. Vidi ovo Impe, alo, dobili smo i ovaj Nether Star. Čuješ ti manu? Dosta stvari. Pa šta s tim radimo? Ma Nether Star nam je potreban kako mi tu kuću uopšte napravili, da nemamo Nether Star ne bi uopšte ni mogli da napraviti. Ja, ali mi čudno, nema nikako ovdje, mislim, ovo je recept kako napraviti kuću. Jao, pa znaš šta je moguće da se ovo čudo baca možda na čest ili tako nešto. Sad ćemo da vidimo, uglavnom, Impe, gdje ću ja da pravim svoju kuću, mogu bi ja ovdje, a? Ovdje ja da je napravim. E čekaj, kako tamo, aha, bilo je tri rijeda, znači po spruz drva. Spruz svuda, drva, jest, tako, po 10 komada. Aha, znači 10 komada, pa logično, ako imam 30, znači po 10 komada, laganini. Ljudi, mene živo interesuje na što će ovo da liči. Čekaj, sa strane ide po 5 komada, jel tako, u sredini briks. I ovdje isto po 5 komada. Dobro, to ćemo lagano da napravimo. Ovdje sam se malo zeznuo. Marš konju, Impe, nemoj tu postavlja čest budaletno. Evo ga Impe, ja napravio. Ja napravio, je David. Ne konja, ne jel to to? Jes spreman da bacim? Ljudi moji, ako ste vi spremni, znači lajkujte ovaj video. Idemo, 3, 4, sad! Evo je, Šone! Impe! Evo je! Impe! Šta bi, Roki? Ja ne mogu da vjerujem da smo uspjeli da napravimo. Vidi kuće, vidi gotive, vidi luksuza, burhaz moj. Ej, budalo jedna, slušaj me ovako. Šta je? Pa kad god krenemo neki serijal, ma uvijek ćemo postaviti ovo, samo napravimo ovakvu kuću, najlakše je da se ne mučimo, a? Pa jest, ima i to konjino. Ej, ali znaš šta ću se reći, nije ovo u redu kako je kuća okrenuta, vidi gdje gleda, ja sam htio da gleda tamo prema selence, tu majmune jedan. Ej, čekaj. Možeš je okrenuti ti kako hoćeš. Jel mogu, a gdje je okrećem? Pa logično, ako letiš s njom, možeš je okrenuti. Ja, Impe, jel ovo to mjesto, jel ovo to buras? To je to, ako hoćeš jaje slučajno, što ne znači tu postav TNT. Ovdje da postavim TNT. Čekaj, evo. O, pa ja nisam postavio, ja sam bacio. Evo ga Impe, jaje sam dobio, flying house. Dobio si jaje, to je najvažnije. Jo, i šta sad mogu ovdje opet da bacio? Evo ga, Impe. Tako, eto. Halo. Test, radi, sve radi, pa ja ne mogu da vjerujem, jer čekaj sad, znaš šta me interesuje, kako ću ja da letim sa ovom kućom, kako ću da letim? Ovdje moraš da sjedeš. Pa dobro, nije problem to, buraz moj, nego ne mogu sad od drveta, razumiješ, vidiš da mi drvo smeta. Ma ne treba, ne smeta, tebi ništa, ništa. Misliš da mi ne smeta? Ma srušteš ti njega. Ajde, sad ćemo da vidimo, ljudi, halo, Impe, ne ulaz ti ovdje, ti ostan tu, razumiješ gdje jesi, idemo, desni klik, jo, Impe, Šta je? Evo ga, Impe!
Okreće se! Uraz, okreće se u 16! Vidi što se okreće! O, imp, imam ovdje neki ovdje kozezancije, nemam pojma, valjda kako da upravljam sa kućom. Ajmo malo gore, čekaj, telefon mi zvoni, samo sekunda, ljudi moji. Pust telefon, jebota, telefon leti, šone. Impe, evo ga, leti. Leti, aj, joj, evo me ispod kuće, nemoj da bi sad pao na mene, ubio te. Čekaj, dede, probamo rotirati. Joj, impe, pa ovo stvarno radi, samo sekunda. A zašto se to služi ovdje, ja stvarno ne kontam. Radine. Šta je, budalo? E, čekaj. Ja napravim kuću koja leti, nije fair. Pa napravi, budaletno, ko ti brani, ali čekaj prvo da vidimo šta sve može. Impe, stvarno se ova kuća može da kreće, burazeru. Stvarno se ova kuća može da kreće, pa ja ne mogu, ljudi moji, da vjerujem. Šta je ovo? Impe. Evo pravim kuću, ništa se ne brinu. Impe, TNT! Ma, o, kakav TNT? O, vidi ovo, Impe, ova kuća može i da baca TNT, impadine. Nije moj zez, to nisam znao. Pa, jel, džez ti, džez, ne vidim te, halo. Evo me, ovamo pravim kuću, što ne, koliko ne, ne vidim, ja, treba 10 komada koliko imaš konjeno. Čekaj, vidimo, sad ja moram, Impe, Impe! Pa ja pogidem, majmune jedan, ja pogidem. Kako si uspio da pogineš? Pa ti, kad si napravio kuću, izgleda da ne mogu da budu dvije ovakve kuće u ovom svijetu. Pa ništa, nek bude onda zajednička, šta misliš? Pa zajednička mora da bude majmune jedan, ali problem je taj što ja bukvalno ništa nisam uspio da vidim kako treba. Mislim, pa, malo sam se kretu. Hoćeš da ja uzletim, a? Ja, aj ti uzleti, aj ti uzleti, a ja ću da gledam. Gledaj, znači, ajmo da vidimo, ljudi moji. Jo, gledaj propelijer. Hajde im pe, polako. Da, polako, burazer mu. Čekaj, nek se ljudi. Malo zagrije motor. Ja, ima i tog. Ljudi, obavezno dole u komentarima ocijente ovu kuću od 1 do 10. Iskreno, moje neko mišljenje da ova kuća... Dej, zarotiraj, zarotiraj, ode Impe. Impe. Ode Impe. Ma, čekaj, Impe, nemoj bez mene. Nemoj bez mene, majmune. Halo. Ćao, Šone, uživaj, vidimo se. Ljudi. Aj, čao. Čekaj, Impe, pola, ajde, sad spusti. No, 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 no. Ajde, spusti sad, čekaj, budalo, pa nisam vam. Šone, ne znam kako se ovo spušta, govori mi, halo, pomozi. Šta, isključi ono što ide gore, majmune. Evo, isključio sam. Jesi isključio? E, aj sad dole, klikni da ide dole. E, idem li dole? Pa ja rekao da ideš, gdje baci TNT, eto to na prvu tu skroz. Evo, bacam. Jo, gledaj ovo sad, Impe. Oj, vidi. Gledaj ovo, ajde ponovo, ajde ponovo. E, halo. A šta je ovo, Šone? E, to ne znam. Znaš šta me interesuje, burazeru? Šta te interesuje? Da li mi možemo, pa možemo sigurno da majnujemo sa ovom kućom na taj način uz pomoć TNT-a. Hej, tačno, upravo, šta misliš da nabacam jedno 10 komada TNT-a? Pa ne znam, gdje, pusti meni, hoću ja malo da je razumiješ ono vozi. Samo da sletim pa onda ti, može? Hajde, buraz. Hajde, Impe, sleti, opa. To je to, čekaj, bravo, majmune. Halo, kako je bilo, jel ti muka, Demerec? Ma kakva muka, znaš koliko je dobro letjet s kućom. Sad ću ja, ostan ti tu, dole i ne mrdaj, znači idemo, burazno. Koliko možemo majnat, vidi ovo koliko materijala sad imaš. Čekaj, budalo, sam tu ostan, nemoj da si ulazio, evo me, Impe. Evo me, ponovo, znači, kreće kuća. Impe, jel me gledaš, halo, majmune? Ma gledam ja šta nego, hajde bacaj. Pa normalno da me gledam, da bacam, a je spreman, impadine. Gledaj ovo sad, bam. Možeš me ubiti. Oj. Jel mogu? De idi stan dole. Pa ne znam baš da li možeš. Tu osta. Ne može me ubiti. Ozbiljno, ne dobijaš full damage. Ne dobijam full damage, mislim damage. Ja, damage uopšte, pa kako to ne konta? Nemam pojma, to je dobro, to mi se sviđa. Mo, brutalna stvar. Aj, napravi jedan veliki krater. Čekaj, kako misli, ono, za redom kao, jel? Ma, samo bacaj taj TNT da iskušimo. Da li može, aha, može, Impe, idi. To je to. Ma, gdje ćeš, majmune, jedan, alo, gdje si krenuo? Ma, šta, gdje sam krenuo, Impe, idem, buraz moj, idem, odeš onadin, burazer, znači, hoću da vidim da li mogu pod vodu da idem. Ma, nec, tu sam ja, eto, ostan tu. Da vidimo da li može u vodi da bude ova kuća. Da li će još šta biti? Šta? Zašto služe ovo vam crveno dugme? No. O? Pa. Impe. Šone. Halo. Ostavio si kuću u zraku, jesi ti normalno? Jo, me, majmune. Ljudi. Lebdeća kuća. Pa, lebdeća kuća, pa to je to, Roki. Gdje, probaj doći do mene. Ljudi moji, ja idem. Evo, sačka, ja idem glavom bez obzira, znači, aj sam polako. Samo polako, ma ništa s ti ne skira, impadine. Popni se, Impe, još sačka, malo. Impe. Ajde još malo se gor popni, Impe. Još. Tak. Ne. Ajde, ba, Impe, ne buj se, bura. Evo je pedar. Ma nisam pedar, ba, Impe, polako samo, burazeru. Ajde, sad skoč, sad ću. Ma, burazer, gdje ćeš skočit? Na kuću. Idemo. Ne, to je to, majmune. Šone. To je to, majmune, izgleda da ti ne možeš da uđeš u ovu kuću kad letim ja, znači to je odlična stvar. Još kad bi te mogu ubiti sa ovim TNT-om, to bi bilo još bolje. Impe, jel puca TNT pod vodu? Impe! A budalo, gdje probaj ući u vodu, hajde.
Misliš da probam? Da li će mi šta biti? Da li će mi šta biti? Aj sad ćemo da pokušamo. Sad ćemo da pokušamo, sad malo još da se pomjerimo naprijed. Okej, ovako, Impe je spreman. Idem dole. Jesam. Šta to puče, Impe? Šta to puče dole? TNT onaj što ga bacio. Kako sad puca budaletno jedan, nek on tam nikak. Nemam, potrebam malo duže vremena kad je u vodi. Idemo, idemo ljudi moji lagano da vidimo trenutak istine, Impe. Da li će možda motor da se pokvari? Jel kuća da se pokvari? Hajde probaj. Hajde, evo nas, blizu smo vodi. Tu. Ušao čovjek u vodu. Impe, ušao čovjek, ali ja nisam. Jo, vidi, može. Čekaj, sad ću isključit. Vidi stvarno kuća pod vodom. Da vidimo. Opa. U vodi sam, Impe. Oooo, što ne gledaj ti ovo. U vodi sam, ljudi. Po, Impe. Jel moguće? Pa ja ne mogu da vjerujem. Joj, gledaj, jesam je nacentrirao. Taman malo dimnjaka viri napolju i to. Ovo je nešto najjače. Pa gdje nije, bolan. Samo mi se jedna stvar ne sviđa u vezi svega ovog, buraz moj. Koja? Pa šta koja, što ne možemo dvije kuće ovakve da spunujemo, majmune, zamisli da imamo dvije kuće. Ljudi, kad bi bile dvije kuće, Impe, mogli bi da testiramo da li je moguće, na primjer, da se te dvije kuće sudari, razumiješ? Pa bi onda mogli da se gađamo TNT-em. E sad, isto tako, bez obzira što to sad nema, mene interesuje da li može ova kuća sad da izađe iz vode. Hoćeš ti to da pokušaš? Onda da proba, onda da imam da testiram. Hajde, nemoj samo da se ugušiš, konjino. Ide li to, majmune, halo? Pa i ne ide baš onako kak sam ja mislio. Pa kako ne ide, majmune, jedan? Kako ne ide, budaletin? Pa ne mogu da sjednem, ne mogu da letim. Počekaj, moramo nekako kuću da spasimo. To nije moguće, Impe, ti to umiriš? Znaš kako bi se moglo spasiti? Da maknemo ovu vodu iz kuće, jedino tako. Misliš da bi moglo, a čekaj, Impe, imaš ti onaj TNT kod sebe? Imam. Debaci TNT, ajde brzo. I jao, ne može. Impe, u problemu smo. U problemu smo, ajde probaj. Probaj nešto da napraviš. Čekaj. A da postavim TNT, šta misliš? Ajde probaj, postavi TNT. I? Ne može. Pa šta ćemo sada radimo? Šta sada radimo, budaleto? Moramo ovo nekako im padne izvuć. Moram praviti novu kuću, kuda je problem napraviti novu kuću. Pa nije, Impe, uguš se ja. O, izađi. Ma gužim se, buraz moj, iz nekog razloga, samo sekunda. Želim nešto da pokušam, Impe. Daj mi TNT sad. Daj mi TNT. Evo ti, izađi, ispuće, evo ti. Vidj, budale, pa što si ti očuo skroz napolje, majmune? Evo me ovdje. Evo TNT, alo. Ne vidim te. Za tebe. Aha, tu si, dobro. Dobro, mislim da, Impe, možemo možda da spasimo ovu kuću. Sad ćeš da vidiš, ništa ti ne skjeraj. Vidiš li ovo šta sam napravio, jel vidiš? E sad interesuje me šta se desi kad bacim ovaj TNT, čekaj. Ajde baci. Op, to je to, ajde molim te. Ajde, da li ćemo dobiti, ajde, Impe. Impe, giniješ, ne može ovo, burazer. Ne možemo, ne radimo. Ne može, ljudi moji, nažalost, kuću smo uspjeli da zeznemo. Joj, vidi kućice, bolan, joj, šteta, ali ne vezi, napravit ćemo mi novu, buraz moj. Nije teško napraviti, zato ćemo i napraviti. Pa to ti pričam, uglavnom, ljudi moji, mi ćemo ovdje sad da stanemo, ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom videu, ukoliko jeste, ostavite like, ostavite subscribe, posjetite brate Impeta i to je to, veliki pozdrav Šonta, vidimo se, čujemo uskoro. Boy.